Miljana, treba da kažeš šta je istina, ne da ćutiš. Nominacije Ivana Marinković je napravila opšti haos, pa je posle žestoke svađe sa Marijom Kulić nastavi da se svađa sa zadrugarima. Podsjetimo, sinoć su učesnici birali između Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole. Trebao si da kažeš da je baba Marina rekla za Miljanu da je luda, da, da, sad sa šlihta Marije Kulić, govorio je Ivan. Izmišlja Zola, on nema što da kaže, pa sa šlihta pravdala se Marina. Bebice, je li rekla to, pitao je Marinković. Jeste, ja sam to rekao, potvrdio Bebica. Teško mi da odlučim koga da pošaljem. Miljana je to tražila, a znam da je to zabranjeno. Ako budem odlučio da je pošaljem, to nije jer je tražila, nego zbog onoga što mislim o njenom ponašanju. Nikako ne mogu da izuzmem moment kad je Miljana vređala moje žive i pokojne članove porodice, bez obzira što imamo dete. Ona je znala da su moji geni savršeni i da pravim lepu decu. Marija odlučila, pošto upravlja Miljanom, bilo je hoće ili neće Miljana da ide na abortus, jer je videla genetiku, pričao je Ivan. Ja sam čitala, ti si imao cirozu jetre, dodala je Marija. Gluposti nisam da Kulićima dozvolim da greh iz prošlosti leče na meni. Odlučio sam da Miljanu nikad ne uvredim prvi, pošto je Marija došla na uvredu, odgovaram uvredom, na pljuvanje pljuvanjem. Ne mogu da zaboravim šta je Miljana uradila. Mislila sam da sa njom može normalno, pričao Ivan. Ti zadnjih 5 godina nisi proveo ni dan sa detetom, ni sa jednim. Jel ćeš uzeti posle reality, rekla je Marija. Da, uzet ću ga, kad ga uzmem daću mu novac, dodao je Ivan. Gde ćeš da ga vodiš, lude žene koje te bije, pitala je Marija. Bolje mi nego da ide sa Miljanom, nego na poker aparate, poručuje Ivan. Ne želim nikakav kontakt sa Marijom, Miljanom i Željkom. Kada završi nedelja, meni bitna. Mislim da će Marija da uvek budu priči. Zola nikad neće ovde da se dokazuje Mariji, što je jako pametno, govorio je Ivan. Ona je trebalo da ustane da kaže da je Nenad čuvao dete, rekla je Marija. Ja nju takvu neću da ode Zola. Miljana treba da kaže šta je istina, ne da ćutiš. Ja ću da kažem umjesto nje, nije ga sramota da priča tako čoveku. Dok je Miljana bila u bolnici, da dete nositi nedostatak, igrao se sa njim. Željko je pored njega naučio kamione koji zašto služe, treba da zna šta je bagira, šta cisterna, govorila je Marija. Ako Željko bude ostao u Nišu, voleo bih više da on bude pored tog deteta. Svi smo radili nešto i niko nije Sveti Petar. Meni je Zola jako simpatičan, ima sličan humor kao Miljan, ima i ša. Ja volim takve ljudi, sa njim volim da pričam. Ne volim da pričam sa ljudima sa kojima ne mogu da pričam, osim da se svađam. Nominuje Miljanu, rekao je Ivan.